Đukane, ja se te zovem, ti si izašao napolje, pobegao si mi. Čestitam na pobedi i ti i Furi ste deo ove priče. Hvala. Teška utakmica, velika pobeda. Pogledaj kako lepo izgleda semafor. Izgleda super. Ko se nadao? Nemam šta kažem, sem da vam se zahvalim na čestitkama i da momcima koji su večeras bili na terenu, treneru, stručnom štabu, svim predstavnicima kluba čestitam. Ovo je zaista sigurno najbolja utakmica u sezoni KK Pirota. Još jedan dokaz da se radi dobro. Apsolutno imamo razloga da se nadamo da ćemo do kraja sezone zabeležiti dobre rezultate i opstati u KLS-u. Bili ste na tribinama, jeste da ste bili s devojkama, ali vam nije bilo lako? Nije bilo lako. Ne znam se... Uvijek je najteže gledati sa tribinama. Jeste, uvijek je najteže to kad ne može se pomoći na terenu, ali kažem, stvarno sam ponosan na ove momke koji su čeras... Olakšali su vam raspoloženje gore, bog gleda, bude nervozno, skačete, ovako je bilo samo aplauz. Tako je, tako je. Bilo je mnogo pozitivnih stvari, tako je bilo uživanje gledati. Jesi dobro? Jesi, hvala na pitanje. E, to je najvažnije. Hvala. Živ, zdravi, idemo dalje. Hvala također, sve najbolje.